Sada ćemo uključiti našu koleginicu Mariju Lazarević iz Topole da čujemo da li je tamo sinoć, juče i prethodnih dana bilo nevremena ili toplog vremena. I s obzirom da je počela sezona berbi šljiva uveliko, Marija, dobro jutro. Kako je prošla berba i u kojoj meri to smeta poljoprivrednicima koji imaju zemlje, šljive ili ostalih nekih stvari? Dobro jutro, kolege. Pozdrav za vas i za sve naše gledaoce. Sinoć je Topola prošla bez nevremena, na svu sreću. Da kažemo da je bilo samo grmljavine i blagog sevanja. Kiše, bukvalno ni par kapi. Što se tiče berbe šljive, ona je uveliko u toku. Proizvođači su izuzetno zadovoljni. Otkupljivači takođe. Odličan prinos, još bolji. Ja predlažem da pogledamo jedan prilog na tu temu. Možemo. Šljiva je u ovim krajevima veoma zastupljeno voće i zbog niza upotrebnih mogućnosti podižu se i novi zasadi, a ovogodišnji rod, uprkos vremenskim neprilikama, je i više nego dobar. Sad se trenutno otkup čačanske rane, šljiva je izuzetno dobro kvaliteta, za razliku od prošle godine nemamo uopšte problema sa kvalitetom i kontrola nije tako izričita. Kalibar zadovoljava 35+, međutim sve je to krupnije. Šljive ima na našu radost mnogo više nego što smo očekivali, jer posle mraza i posle grada mislili smo da su to male količine, međutim mi se nadamo da ćemo tu preći 200 tona rane šljive, što je bilo nezamislivo na početku sezone. Šljiva cena je trenutno 80 dinara i mislim da će na toj ceni i završiti. Pored šljive, na ovom otkupnom mestu još uvek je aktuelna višnja kao i nektarina. Tiče višnje, ona je krenula sa 70 dinara, kako sam čuo jutro da je u ovim krajima gde kasnije stiže 120 dinara i da će još uvek rasti, jer potrebe izvoznika su mnogo veće od količine koje ima trenutno srpsko tržište da ponudi. Što se tiče šumadinke, radimo tako u miksu, bacimo po par paleta, cena je 100 dinara, a nektarinu smo uzeli, treba da pakujemo za neki miks isto za Sloveniju, pa će da vidimo kako će to ići, nektarine i breskva. Jednom krušku bi sam radio. Znači, voće iz Šumadije uglavnom putuje za Poljsku i Sloveniju, tako? Da, uglavnom Evropska unija, jer za Rusiju znate sami da tu nema i prođe, zbog same situacije na granicama EU-Rusija, tu vozači stoje po 70 dana i niko neće da riskira da kupi robu ili neko od nas da pošalje bez para, ko zna šta će tamo stići. Kapacitet ove hladnjače je oko 220 tona, a ovaj hladnjačar ističe da će do kraja berbe otkupiti preko 200 tona rane šljive, što je ranijih godina bilo nezamislivo. Za televiziju Informer iz Topole, Marija Lazarević. Da, Marija, čuli smo da je šljiva dobro prošla ove godine, da je dobra kupovna cena i da će biti rakije i džema, to je pretpostavka. Tako je, samo ako nas posluži vreme, bit će svega. Samo da molimo Boga da ne bude grada. Pa nadamo se svi, ali meteorolozi kažu, Boga mi bit će, ali ajde, nadamo se da neće biti u velikoj meri. Marija, hvala ti na ovom uključenju i čujemo se u narednih par dana. Hvala i vama. Hvala, Marija. Da li ne vredi? To je vreme, tako da... Da, ne možemo da utičemo na ove nepogode. Ne možemo. Čak i ovaj snimak iz Osečine pokazuje da je grad bio zaista maltene kao jabuka. Yes. Kada je u toj meri polupao kola i krov, možemo zamisliti šta je to. Bitno da niko nije izašao povrlo.